Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ću vam pokazati moju jutarnju rutinu. Moje šminkanje za školu, jel te? Pošto ja idem u muzičku školu. Pa da počnemo. Prvo ćemo da stavimo primer. Kao podlogu za šminku, to jest za puder. Obavezno malo stavim labelu na usne, zato što mi pucaju brzo. Sad stavljamo puder. Ovo je Aurin Total Pro. Kad biste četkicom nanosili ili prstima, mnogo je tečan, ništa ne bi prekrio. Sviđa mi se boja ovog pudera, jer se baš uklapa sa mojom bojom kože. Nema baš ono neke velike razlike da sad izgleda kao da imam masku na lice. Ću da stavim maskaru za obrve. Pa ću senkom da malo osenčim obrve. Pošto su moje obrve crne, ja koristim crnu senku. Thank you.
sam još uvek uspavana, sla, pa mi se ne priča. Ovako, sada ću da nanesem korektor, podlogu za senku, primer. Možda i prstima, možda i bolje prstima da ga tapkate. Gore ću da nanesem na ceo kapak kameni puder. Puder. Mi je lijepo. Sada stavljamo maskaru. Ovo je Golden Rose. Obavezno ono što ostane od maskere skinite. Sada stavljamo korektor, Aurin korektor.
se sviđa. Ljudi, ja ne znam da li vi vidite, ali mnogo mi se sviđa ovaj kontur. Baš lepo, lepu boju ima. Sada ću da stavim kameni puder. Isto one koje sam stavljala na oči. Vi znate, ja obožavam da stavljam kameni puder. Ne, nekako sam mnogo bela bez kamenog. Kako mnogo tam boju. Sada stavljamo bronzer, ovo je Max Factor bronzer, meni je bio napuko, pa je zato ovakav. Ja ću danas nanositi sa ovom četkicom bronzer, zato što imam bolju kontrolu i ne želim da mi puno tog proizvoda ostane na koži, neko samo malo. Vidite, malo, malkice. Ok, sada ću da stavim highlighter. Ovaj boja šampanjca. Mi se više sviđa kako to izgleda. Ok, sada stavljamo, ovo je Rimmelova olovka, jedna od mojih omiljenih.
Sada, za kraj, ću da stavim ove Aurina šminka. E pa to bi bilo to. Nadam se da vam se sviđa. Meni se mnogo sviđa ovaj make-up. Baš mi je nekako onako jutarnji, pošto ja sad trenutno idem u školicu. I ovaj, baš mi je nekako uz mene. Nije previše. I nekako mi je baš slatko. Tako da se nadam da se i vama sviđa kao i meni i da je i vama slatko. Pa se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Pozdrav!